Dobar dan, pratite Hroniku okruga na Dlanu. Leto kalendarski počinje iduće nedelje, 21. A da li ćemo ovoga leta moći spas od letnje žege da potražimo na otvorenom bazenu u Pirotu, čućete u večerašnjoj Hronici. Ovo leto u Pirotu biće bogato kulturnim događajima. Sve ustanove kulture imaju svoje programe u sklopu Pirotskog kulturnog leta. Čućete šta je u tom zbirnom programu. Mogu vam na početku reći da nas očekuju tri koncerta. Nastupiće Van Gogh, Goblini i Saša Kovačević. S početkom leta počinje i letnja turistička sezona. Čućete da li već sada ima gužvi na graničnom prelazu Gradina. Naša ekipa bila je ovoga jutra na ovom graničnom prelazu. Vidjet ćete i kroz primjere pirotskih preduzetnika kako su unapredili poslovanje koristeći subvencije programa Ministarstva privrede. Sportska vest dana je da Marko Vidović više nije trener pirotskog Radničkog. Ostanite s nama narednih 30 minuta. Hoće li gradonačelnik Vladan Vasić biti deo nove vlade Srbije? Veliki kupališni kompleks u Pirotu biće otvoren najkasnije do 15. avgusta. Bez gužvi na Gradini, veći priliv putnika i vozila očekuje se od sljedećeg vikenda. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Posle svakih izbora posljednjih godina priča se o angažovanju gradonačelnika Pirota Vladana Vasića u nekom ministarstvu ili ambasadi. Vasić je u emisiji Oni kažu komentarisao ovakve navode. I u pravu ste unazad 15 godina, već unazad nekoliko izbornih procesa, čim se završe republički izbori, mene negde vide u tim nekim ministarstvima. Ja sam uvijek pričao da imam još mnogo posla u Pirotu, da sam počeo politikom da se bavim zbog problema u Pirotu, da sam osnovao lokalnu političku organizaciju koja se zvala Koalicija za Pirot, koja je lokal patriotska i od samog starta 2002-2003. Godine je lokal patriotska, da je usmerena na rešavanje lokalnih problema i da još uvijek imam strast i želju da te lokalne probleme rešavam, da mi je milo koliko god da neko mene voli ili ne voli, da možemo da uporedimo kako je Pirot izgledao 2002. i kako izgleda 2022. Šta je sve imao ili nema od 2002. šta sve ima ili nema 2022. I da su to verovatno rezultati koji su skrenili pažnju i na te ljude koji upravljaju državom. Šta će biti, nemam pojma, ali zabavlja me to i kao što sam rekao, 80% je neistina. Sad idu verovatno neke kombinacije oko nove republičke vlade. Šta će se desiti, vidit ćemo. Gostujući u emisiji Oni kažu, gradonačelnik Pirota govorio je i o značajnim infrastrukturnim projektima za Pirot. Na realizaciji tih projekata grad sarađuje sa ministarstvima, ali i evropskim institucijama i fondovima. Jedan od značajnijih je izgradnja otvorenog kupališnog kompleksa u naselju Senjak. Hoće li se Piroćanci kupati na novom otvorenom bazenu već ovog leta? Zavisi od vremena, ali i drugih faktora. Posle prvobitno planiranog 1. avgusta, gradonačelnik Pirota nada se da će bazen biti otvoren najkasnije 15. Mislim da već ulazimo u period malog kašnjenja, pogotovo smo imali iza nas evo već desetak i više dana kiše i to baš u trenutku kad su ljudi trebali da prave hidroizolaciju i da postavljaju pločicu na ovom otvorenom bazenu. Bojim se da neće stići za prvi. Razgovaramo svakog utorka i svakog četvrtka sa izvođačima radova i sa nadzorom. Oni još uvijek misle da ima šanse da se stigne tu prvi, eventualno 10. avgust. Mi smo već na neki način zakazali, ne znam da li treba ovo i da kažem, i koncert, poklon koncert ljudima za 1. avgust, mislim da će biti Saša Kovačević, jer smo nekako tempirali taj početak leta, ali bez obzira to će biti svakako veliki poklon
Pirotskoj publici Saša Kovačević, a nadam se da ćemo mi uhvatiti ovu sezonu što se tiče kupanja. Ako ne bude prvi, da bude bar 10. ili najkasnije 15. august. Zaista, posle 15. augusta više nema možda ni smisla otvarati kupališnu sezonu. Izgradnja novog bazena najveći je infrastrukturni projekat grada u ovoj godini. U saradnji sa ministarstvima i evropskim institucijama sledi i realizacija drugih značajnih kapitalnih projekata. Izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, modernizacija deponije, rekonstrukcija zgrade Doma vojske, uređenje sajamskog prostora i druge. Ugovori za neke od ovih projekata potpisani su i u poslednjih 15-ak dana. Ali to je negde 30-ak miliona eura koje smo mi doneli u Pirot, zahvaljujući time što sarađujemo sa institucijama Evrope, da tako kažem, KfW banka, Evropska banka za obnovu i razvoj, Savet Evrope, evo jutros pre nego što sam došao kod vas sam potpisao jedan ugovor gde Savet Evrope ulaže u ljudske resurse, u lokalnu samoupravu da podignemo kapacitete ljudskih resursa. Dakle, ogroman novac. Ovaj novac je, kaže, u iznosu 7 godišnjih budžeta grada za kapitalne investicije. Intervju sa gradonačelnikom Vasićem pogledajte u poslednjem ovosezonskom izdanju emisije Oni kažu, večeras u 21 sat. I u nastavku o investicijama, ali i u privredi, preciznije o korišćenju bespovratnih sredstava Ministarstva privrede za unapređenje poslovanja. Ti programi dostupni su privrednicima i preduzetnicima, a ovo ministarstvo u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom tokom godine objavljuje nekoliko konkursa za podršku preduzetnicima. Prva karika do podrške preduzetnicima iz Pirota je Regionalna razvojna agencija Jug. Sredstva iz ovih programa bila su značajna za neke od pirotskih preduzetnika i tokom prošle godine. Pre 5 godina Sanja je otvorila stomatološku ordinaciju. Prošle godine nabavila je nove aparate koji su joj omogućili proširenje usluga. Dobila sam dva aparata, jedan je ovaj za mene, to je Kao Exam One Focus, znači u pitanju je aparat za rengensko snimanje zuba, a drugi aparat je čitač koji očitava fosforne pločice i on je jedinstven na teritoriji našeg grada. Oprema joj, kaže, mnogo znači, a da je što pre nabavi uspela je uz pomoć Regionalne razvojne agencije Jug kroz državni program namenjen mladima i ženama preduzetnicama, koji je prvi put u Srbiji realizovan prošle godine. Vilma Jovanović je novac iz ovog programa iskoristila za nabavku dostavnog vozila za svoju radnju Studenko Lux. Program koncipiran tako da 35% vrednosti investicije za koju se aplicira je bespovratno, a preostalih 65% se finansira iz kredita kod Fonda za razvoj. Javni poziv ovog programa otvoren je i ove godine, do utroška sredstava. Aktuelan je i program podsticanja preduzetništva kroz razvojne projekte. Ta sredstva iskoristili su i vlasnici poslastičare Rekord. O tradiciji ovog carstva slatkiša u Pirotu govori i njihov slogan. Ovde se zaljubila vaša prabaka, nadaleko su čuveni po kvalitetu. A da kvalitet ostane isti i bude još bolji i da se ustoji poveća proizvodnja čuvenih baklava, znači im nova mašina. Ima veliki kapacitet, mnogo lakše, dobar kvalitet kora, vrhunski, mislim ne može ručno, to ne može da se uradi prosto i mnogo nam znači. Sada imamo mogućnosti da radimo mnogo više baklava, prosto bez nje nismo mogli da napravimo 2-3 tepsije, 4 dnevno, a sada možemo 10-15 tepsija pa možemo da kombinujemo, hoćemo sa pistačima, hoćemo sa lešnikom, sa orasima, sa suvim grožđem. Mašinu vrednu 15.000 evra nabavili su po sistemu 20% bespovratnih sredstava i 80% preko kredita. Ovo im je druga investicija koju realizuju na ovaj način. Iz Ministarstva privrede i podsticaji za one koji započinju poslovanje. Tu mogućnost iskoristili su i pojedini preduzetnici iz Pirota. Reč je o preduzetnici Danijeli Veljković, firma Ninhel, koja je dobila maksimalni iznos od 6 miliona dinara, od toga je 30% bespovratno, odnosno 1.800.000, a namena sredstava je kupovina automatske linije za proizvodnju rebrastih elektroizolacionih creva. Druga firma koja je dobila po ovom programu jeste Ani Dekor, Miljan Kostadinović, preduzetnik. On je dobio oko 1.000.000 dinara ukupne vrednosti, 30% je bespovratno. Bespovratno za nabavku mašina za krečenje i za gletovanje. Za ovaj program ima interesovanja i ove godine, navode iz Regionalne razvojne agencije Jug. Jedan od osnivača kancelarije agencije u Pirotu je i lokalna samouprava. Kažu da je saradnja dvosmerna na nedeljnom nivou, da je kancelarija servis privrednicima, ali i da grad uz pomoć ove agencije izrađuje značajne dokumente.
Mi na godišnjem nivou u našem budžetu podržavamo rad regionalne razvojne agencije i ona nama pomaže ponekad u donošenju, izradi i donošenju raznih strateških dokumenata, kao recimo i u zajedničkoj aplikaciji na nekim otvorenim pozivima kako kod Evropske unije, tako i kod domaćih donatora. To je po meni način kako trebamo zajedno da sarađujemo, ali sa druge strane i da oni prema građanstvu budu servis jedan koji će pomoći pre svega privrednim subjektima, dakle privrednim društvima i preduzetnicima da ostvaruju svoja prava koje im država daje. Pomoć u pripremi dokumentacije i pisanju planova i besplatnu savjetodavnu podršku privrednici i preduzetnici mogu dobiti u Kancelariji regionalne razvojne agencije Jug na Omladinskom stadionu. Na graničnom prelazu Gradina jutros nije bilo većih gužvi na ulazu i izlazu iz zemlje. Ana Filipović-Gogić bila je na ovom graničnom prelazu i razgovarala sa šefom carinske ispostave za putnički saobraćaj. Javljamo se sa graničnog prelaza Gradina, nekako u ovo vreme kada počne letnja turistička sezona, već tu negde sredinom juna, intenzivnije govorimo o frekvenciji putnika i vozila na našem graničnom prelazu, on je nama najbliži na Gradini. Ovo je jedan od najfrekventnijih graničnih prelaza u zemlji. Ovo je, možemo reći, i uobičajen posao. Ima turista, uglavnom je reč o stranim državljanima, u stvari ima onih koji prelaze granicu ili su u tranzitu prema Bugarskoj ili idu ka Turskoj. O ovoj temi u narednim minutima sa šefom carinske ispostave za putnički saobraćaj, gospodinom Sašom Zarkovim. Dobar dan. Nekako, jel se pripremate malo psihički za ono što vas očekuje tokom leta? Jeste to običajan posao, ali tada ima i više posla i potrebno je veće angažovanje, a nije lako raditi na velikim vrućinama. Mi smo spremni što se tiče carine za predstojeću turističku sezonu. To je za nas uobičajeno, znamo šta nas čeka svakog leta, tako da spremni apsolutno dočekujemo, svi kapaciteti će biti upošljeni, trudit ćemo se da zadržavanje i gužve budu što manje što se tiče rada carine. Da kažemo, kakva je trenutna situacija, je li ovo očekivana slika za ovaj period godine? Da, trenutno putnička motorna vozila izlaze u tri kolone. Kako da vam kažem, trenutno to nije neka gužva. Prvi talas se očekuje možda već i tokom ovog vikenda, ali svakako u predstojećim vikendima koji dolaze bit će svakako gužve, bit će većih kolona. Tako da apelujemo i na građane da naše građane koji izlaze u inostranstvo da putuju ako moraju radnim danom, jer će vikendom sigurno biti većih kolona i većih gužva. Ono što je negde dobro da i na sajtu Automoto Saveza Srbije imamo ono uključenje, to koriste negde i kolege i u ostalim medijima, uključenje direktno na Gradinu preko kamere pa vide kakva je situacija i lakše. U stvari ovakve informacije dobro dođu, čini se da i Automoto Savez Srbije tu je negde partner, tu je carina, tu su, da kažemo, sve one službe koje upravo rade na graničnim prelazima. Pa svakako, znači, putnici koji dolaze, znači koji nameravaju da putuju, oni uvek mogu da vide kakva je situacija na graničnom prelazu, vide na kamerama i po njima se i orijentišu da li je poželjno da krenu ili da sačekaju. Ovde uglavnom su ljudi u tranzitu koliko mogu po registarskim tablicama. Je li bilo i tokom godine, da kažemo od početka godine, ovakva situacija ili bilo manje prelaza? Od početka godine je bilo manje, znači sad je početak turističke sezone i ovo je, kako da vam kažem, prvi talas, znači da turski državljani, jer su mahom turski državljani, to je gastarbajteri turski koji se vraćaju kući na godišnji odmor i ovo je prvi talas. Kako je bila, da se podsjetimo, i prošle sezone? Mi smo se videli negde prošle godine, ona je bila drugačija u odnosu na ovu, poslednje dve godine, mada to se negde možda nije do te mere reflektovalo na vaš rad. Ljudi su ulazili u zemlju, izlazili iz zemlje, moralo je da se živi, da se funkcioniše, a da kažemo, korona je negde i malo diktirala tempo naših života. Tokom prošlogodišnje turističke sezone preko graničnog prelaza Gradina je prešlo, znači govorim za period od juna do septembra, preko 2.800.000 putnika.
u više od 750.000 putničkih vozila i 6.500-600 autobusa. Korona pravila su diktirala neke uslove za putovanje, sad su ta pravila mahom ukinuta, tako da očekujemo i veći priliv putnika tokom ove godine. Veći priliv, znači ono nije bio prosek, onda je već... Pa u odnosu na prošlu godinu očekujemo veći priliv. Hvala vam, nadam se da i vidjet ćemo se sigurno tokom leta, da i pratit ćemo situaciju, to će sigurno biti korisne informacije za naše građane koji, naročito ovde sa teritorije okruga, koji putuju da bi lakše u stvari, lakše isplanirali i svoj odmor i da se previše ne zadržavaju. Još jednom da pomenemo samo koliko traka je otvoreno u punom kapacitetu kada krenu. U punom kapacitetu mogu da budu otvorene i 6-7 izlaznih, po potrebi i ulazna traka se može pretvoriti u izlaznu, tako da sa naše strane će biti sve učinjeno da zadržavanja budu što kraće. Hvala još jednom. Hvala, prijatno. Čuli ste najnovije informacije sa graničnog prelaza Gradina, vidite kakva je situacija, oni koji možda danas planiraju put, mogu posle, da kažemo, ovih vesti koje su čule sa Gradine i da lakše planiraju možda polazak ili povratak u Srbiju, a mi ćemo se svakako uključivati i tokom letnjih meseci kada budu veće gužve, ali kao što ste malo čas čuli, naši carinici su spremni da podnesu sve ono što inače rade svake letnje turističke sezone. Najuspešnijim učenicima srednjih škola, učesnicima takmičenja iz istorije i njihovim mentorima, Istorijski arhiv Pirot dodeljuje zahvalnice za ovu školsku godinu. Dodelu zahvalnica organizuju u ponedeljak u 12.30 u prostorijama ustanove u saradnji sa aktivom nastavnika istorije Pirotskog okruga i Udruženjem istoričara Pirota. Ovakva dodela nagrada je prvi put održana prošle godine sa namerom da preraste u tradiciju s ciljem da okupi, afirmiše i nagradi mlade ljude. Pred nama je leto, ali i pirotsko kulturno leto. Kao što smo i ranije najavljivali, u planu su različiti programi, predstave, izložbe, programi za najmlađe, koncerti. Šarenolik program u kojem je i ove godine po tradiciji Međunarodni folklorni festival. O svakom događaju ćemo vas blagovremeno informisati, a u sljedećem prilogu informacije o celokupnom programu. Piroćanci i svi koje put dovede u naš grad tokom letnjih meseci moći će da uživaju u bogatoj kulturnoj ponudi, u koncertima, književnim druženjima, predstavama, dečijim programima. Pirotsko leto počinje 30. juna koncertom pod nazivom Amateri svome gradu na trgu u centru grada. Organizator koncerta je Dom kulture. I pre zvaničnog početka manifestacije publiku 24. juna očekuje predstava Zločin i kazna Ruskog teatra pod pokroviteljstvom Ruskog doma u Srbiji. Bioskop će napraviti uskoro pauzu u radu do 26. jula. Naš grad će biti domaćin još jedne nove manifestacije, rečeno je na konferenciji. Od 25. do 27. juna u saradnji sa Fakultetom dramskih umetnosti iz Beograda i Ministarstvom kulture organizuje se festival kulturnih centara, odnosno domova kulture Srbije. Za razliku od svih ustanova kulture koje imaju te neke krovne organizacije, mi nažalost nemamo tu neku krovnu organizaciju, pa će ovo biti prilika da između ostalog da se upoznamo, da se vidimo i da eventualno napravimo jednu takvu organizaciju kako bismo mogli da poboljšamo i međusobnu saradnju, a i naravno svi programi koje dovodimo sigurno će biti jeftiniji nego što su bili do sada. U realizaciji Pirotskog leta učestvuju sve ustanove kulture. Same ustanove kulture imaju nekih 33-34 programa tokom Pirotskog leta. Veoma značajno mesto u ovogodišnjem programu su dečije predstave, radionice i kreativni programi, ali i nekoliko koncerata. 9.7. koncert grupe Van Gogh, također na maloj sceni. 1. augusta ćemo imati koncert Saše Kovačevića. Verujem da svi znaju ko je u pitanju. Koncert će biti od 21 sat. Trebalo bi da se održi i on na maloj sceni. 7. kreće Međunarodni folklorni festival. Biće malo u smanjenom obimu nego što je bio prethodnih godina do 2020. godine. Biće nekih 120 gostiju na našem festivalu. Posljednjeg dana Pirotskog leta na slavu grada 28. avgusta održava se po prvi put festival Pirotskog ćilima.
To nas se očekuje tokom leta, a sutra koncert kulturno-umetničkog društva Dukat koji će biti održan u sali Doma kulture. Na koncertu će nastupiti sve sekcije ovog kulturno-umetničkog društva, ali i gosti. Virtuozna harmonici Vlada Veselinović i Miloš Nedeljković Trubač. Dvojica muzičara izvešće njihovu nedavno objavljenu kompoziciju Pozdrav s juga. Koncert počinje u 18 sati. Marko Vidojević više nije trener Pirotskog Radničkog, već Leotara iz Trebinja. Iako je imao načelni dogovor o nastavku saradnje sa Belima, prema rečima Vidojevića stigla je ponuda koja se ne odbija i saradnja je sporazumno raskinuta. Za mene je veliki profesionalni izazov da radim u premijer Ligi Bosne i Hercegovine, da moj klub odmerava snage sa Železničarem Sarajevom, tako da mi je Radnički izašao u susret, rekao je sada već bivši trener Belih Vidojević. Kup Srbije u planinskom biciklizmu biće održan u nedelju u Pirotu na stazi na 4. kilometru. Prijavljivanje učesnika danas je zvanično završeno, a evo kako će biti organizovano takmičenje. Pirot će peti put biti domaćin državnog prvenstva u planinskom biciklizmu. Prema rečima direktora turističke organizacije Bratislava Zlatkova, reč je o veoma uređenoj stazi u prelepom ambijentu u Borovoj šumi. Kaže da je sve više zainteresovanih učesnika za ovakvu vrstu nadmetanja. U toku leta ćemo iz programa participativnog budžetiranja, gde su odvojena sredstva, krenuti sa dodatnim uređenjem staze, dakle radit će se još dodatni skakonica, još mobilijari, ono što je karakteristično za samu stazu, mogu je koristiti svi ljubitelji planinskog biciklizma i nakon trke. Učesnici koji dolaze u Pirot, neki će doći i danas, neki dolaze sutra, imaće prilike također da probaju stazu pre samog početka zvaničnog. Rezultate ovog prvenstva boduje Biciklistički savez Srbije. Učesnici će imati prilike da isprobaju staze na raznim podlogama. O karakteristikama staze mogu da kažem da je jedina u Srbiji koja ima nekoliko vrsta podloge, to jest beton, šljunak, zemlju i travu, da je jedinstvena u Srbiji. Dugačka je 4 km i 800 metra, to je veliki krug. Mali krug za decu je dužine 900 metara, a imat ćemo još jedan mali krug gde će da voze dečica sa svojim roditeljima u pratnji, da osete malo čar trke i da provode više vremena u prirodi. Pravo na učešće imaju samo licencirani takmičari za ovu sezonu. Preduslovi su tehnički ispravni bicikli i obavezna kaciga. Učesnici će biti podeljeni po kategorijama. Svi takmičari su podeljeni u 8 osnovnih, da kažem, kategorija po pravilniku Biciklističkog saveza. To su mlađi poletarci, mlađi kadeti, hobi i fan, masters ili veterani, juniori i seniori ili elita. U svakoj od tih kategorija postoji posebna kategorija za muškarce i posebna kategorija za devojke. Očekuje se preko 150 takmičara iz Srbije, kao i iz Crne Gore, Bosni i Hercegovine, Makedonije i Bugarske. Start je zakazan za nedelju sa početkom u 11 sati. Hvala vam što ste pratili Hroniku okruga na Dlanu i danas i ove nedelje, a večeras u 21 pogledajte emisiju Oni kažu, gost Vladimira Veljkovića je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Doviđenja i prijatno.